Na koncertu pijaniste istočnog regiona nastupili su učenici osnovnih i srednjih muzičkih škola iz 9 gradova. Osim učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški, nastupili su i učenici muzičkih škola iz Niša, Leskovca, Vranja, Aleksinca, Jagodine, Prokuplja, Knjaževca i Negotina. Ja ću danas svirati Burg Miller Oluju i Rondo Toccatu. Učestvovala sam do sad na 10 takmičenja i imala sam jednu treću, a sve ostale su bile prve nagrade. Svirat ću Čajkovski album za mlade, tri komada, pesmu Ševe, Kamarinskaju i Slatko sanjarenje. Meni se jako sviđa ovde, ovaj koncert, sve ovo, lepa atmosfera, mnogo mi se sviđa. Učestvovao sam na dva takmičenja u stvari, na oba sam imao prvo mesto. Sviraću serenadu Džilok i etidu G-molu od Burg Millera. Baš je lepo ovde i zanimljivo je da upoznajem toliko ljudi. Učestvovala sam na 10 i 11, ne znam tačno, i na svim takmičenjima sam osvojila prvo mesto. Inicijativa za održavanje ovakvih koncerata pokrenuta je pre 3 godine. Inicijativa je potekla od klavirske sekcije na nivou Republike. Mi smo svi članovi zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije i u ovom našem regionu ima 18 muzičkih škola. Tako da ta inicijativa se već realizuje treći put za redom. Ovo je jedan vid direktne saradnje gde svaka škola pošalje po nekog učenika i u pratnji svojih profesora. Pirotska muzička škola prvi put je domaćin ovog zajedničkog koncerta. I nama je ove godine ukazana ta čast da, dakle, ugostimo muzičke škole, odnosno profesore klavira i njihove predstavnike, učenike, što je od vrlo velikog značaja, s obzirom na to da je ovo jedna od retkih prilika gde će učenici moći i da čuju kako zvuče njihovi drugari iz ostalih škola i mi nastavnici možemo da čujemo i kako zvuče deca i kako rade naše kolege. U aktivu kažu da je u planu da se ovakvi koncerti organizuju nekoliko puta godišnje. Svi učenici i profesori koji su učestvovali na koncertu dobili su zahvalnice.